Tokom obeležavanja Dečije nedelje, najmlađi članovi društva uče o pravima koje su im zagarantovana konvencijom o pravima deteta, a uče se i tolerantnom ponašanju i uvažavanju drugog i drugačijeg. Povodom obeležavanja Dečije nedelje, volonteri Crvenog krsta posetili su danas članove Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Crveni krst kao i svake godine ima niz aktivnosti povodom obeležavanja Dečije nedelje. Mi smo danas u udruženju i ovde smo sa našim volonterima. Deci smo doneli rančeve sa školskim priborom i sveske, također i neke slatkiše da dok posle igre da mogu da se zaslade. Deca su se družila i crtala. Naučila sam da je veoma bitno da se družimo i da poštujemo mlađu decu. Nije bitno da li su neka deca crna ili bela, bitno da se svi lepo družimo, da svi međusobno sarađujemo, da se poštujemo. Ovo nije jedina aktivnost Crvenog krsta Pirot tokom Dečije nedelje. Sutra idemo u poseti osnovne škole Dobrinka Bogdanović u Strelcu, gde ćemo također odneti pomoć deci. Također do kraja nedelje bit će radionice u osnovnoj školi 8. septembar kod prvaka na temu bezbednost dece u saobraćaju i imamo raspodelu polovne garderobe koja će biti u subotu. Deca su ukras sveta, kaže se u poznatoj dečjoj pesmi Ljubivoja Rošumovića, a potvrdu o istinitosti te sintagme nalazimo i dok samo posmatramo njihovu igru.